Salve, ti dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Ja sam Lola i za danas sam pripremila mog ljubimca, najnovijeg, kog niste videli kod mene, ali verovatno ste ga videli u vašem životu, ali na mom YouTube kanalu ga još niste videli. Moj ljubimac je Hrčak i on se zove Pahuljica, pa ću sada vam ga pokažem. Inače, ja sam ga juče kupila i on je jako mali i sladak. Evo ga. On ima previše toga. Sad ću ovdje da ovo ga stavim. On ima ovaj točak. Ne znam da li vam se vidi, ali da vidim vam se. Ima taj točak. Evo je miškica. Miškica. Ovo je kao za vodu. Tu mu stoji hrana. Sad ću da vam snimim da bude skore. Ovo je miškica tu. Evo, ima ovaj sladak, sladak točak u koji skoro nikad ne ulazi. Ne znam ja zašto. I sada ću da ga pomazim i da vidite njegovu reakciju. I inače ću da vam i pokažem što sve ja tu imam za njega. Za početak, kad smo ga uzeli, on je došao u jednu kutici, a mi to koristimo kad idemo negde i onda njega ponesemo. Ne znam. Ili kad ga vodimo napolje u naše dvorište, onda mi tako, izvinite što se ja malo vrtim, ali stojica mi se vrti, pa mi je to zabavno. I došao u ovoj kutici, sad ću vam pokazati, ovako, ona je pocijepana, mislim, mi smo je pocijepali kad smo otvarili. Vidite, tu ima selote, probe za disanje. I tu ga stavljamo kad ga vadimo u naše dvorište. I ne vadimo ga iz toga, samo ga otvorimo. I ovaj sad ću da vam pokažem još nešto. Ima ovu njegovu hranu. Vidite, tu ima svega, svačega. I ima piljevinu. Ovako. I ja inače imam još nešto, ali to mi stoji u armaru, pa ću sad vam pokažem. Ne znam ja kako to da nazove. Evo imam ovu kao kuticu od žvaka inače. Pošto ovaj miš, mislim Hrčak, grize, ja se plašim da ga uzmem sa rukom, pa ga uzmem s ovim i onda ga izbacim napolje. Što se tiče kaveza, ako želite da kupite Hrčka, sad ću da vam pokažem što svi trebate da radite i tako. Ovako, što se tiče kaveza, trebate da stavite ovako. Ako kupujete ovakav kavez, neki srednji, tako nešto, imate ovo ovdje što se izvlači, ali ja sad neću, i to izvučete i stavite piljevinu, ovo, to stavite, tu stavite tu piljevinu, rasporedite i to vratite. I onda nakon toga stavite mu i preko svega toga još piljevine. Svuda rasporedite i on će to da rasporedi kako mu se sviđa. Evo ja sam rasporedila na sve ravno, a on je ovako stavio da mu bude bolje da spava. Inače, što se tiče mijenjanja te piljevine, mijenjate na svakih 5 dana, možete i na 10-ak, zavisi koliko je prljavo. Što se tiče još nečegovog kaveza, trebate da kupite, mada dobije se uz kavez ova, znači, evo ga, to za vodu. Stavi se ovo, od spolja se stavlja inače, i evo ovdje ima tu cijev, evo je miškica, ima točak i to se dobije uz kavez, ali to nije toliko bitno, ali eto da se zamori.
ili da se zabavi, ne znam. Onda imate ovo što isto dobije tu skavez. Nemojte da se brinete, to mu nije veliko. Moj hrčak vidite kolicki je, a on se popne unutra, uđe i jede. Tu stavite hranu, što se tiče hrane, kad pojede sve, stavite novo. Što se tiče vode, svakog dana mu menjate vodu, stavite mu hladnu vodu. Mislim, ja baš tako to radim i prošli hrčak kog sam imala je jako dugo trajao, ali ne žasno mi je pobegao napolje, ali okej. Sad ću da mu primenim vodu, tako da ljudi, inače, što se tiče mog hrčka, on ima sivu glavu, belo telo i ukore piće i basivo. Ja ću da ga izvadim nekad, ne znam, ja još ga nisam vadila, ali sa prašnim hrčkom sam isto imala neku kuticu, pa sam sa njom vadila i načela ima put. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal. Znači, zapratite me i na TikToku. Mi se vidimo u nekom sljedećih videa. Ja se nadam da vam je ovaj video pomogao ako imate tako hrčka i šta sve trebate da imate, kako se menja i tako to. Tako da, ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Mi se vidimo u nekom sljedećih videa. Ćao!